Završio sam nižu muzičku Josip Slavenski u Beogradu. Završio sam srednju muzičku takođe Josip Slavenski i sada završavam i fakultet muzičke umetnosti u Beogradu. U septembru završavam, dajem diplomski. Vi ste po klasi profesora? Ljiljane Vukelje. Bio sam i kod Dejana Sinadinovića, kasnije kod Nevene Popović i sada sam kod Ljiljane Vukelje. Inače, rođeni ste? Rođen sam u Valjevu, ali mi je majka odavde, tako da volim mnogo da dolazim ovde i skoro svako leto sam ovde. Šta ćemo čuti večeras? Večeras ćemo čuti baroknu kompozitora Hendla, klasicizam Beethovena i romantizam Lista. Nastupit ćete sami? Da. Klavirski recital, solo. Dobro, s obzirom da ste jako mlad čovek, pred vama je karijera. Da li sada već razmišljate o doškolovanju, o unapređenju svog rada, s obzirom da je jako zahtevno i zahteva sem talenta i mnogo, mnogo rada? Da, pa zahteva, osim što zahteva dosta znanja, zahteva dosta i prakse, to jest koncerata i tih stvari. Tako da treba i doškolovavanja i koncerta, neki kompromis. Da li se možete doškolovati ovde u našoj zemlji ili planirate da to bude možda inostranstvo, neka od prestižnih akademija, Švajcarska, Austrija i tako? Pa nisam još razmišljao precizno, ali za sada stoji ovde, u Beogradu, na fakultetu na kom sam već. Koliko često nastupate? Pa sad, ove godine, ne mogu da izbrojim, ali bilo je preko 10 koncerta. Zimi bude 3-4, leti 3-4, na jesen takođe. Da li je to zapravo ono dragoceno iskustvo koje se stiče publiku? Pa to je u stvari najvrednije, jer muzika ne služi ničemu ako se ne predstavi publici. Sam za sebe mogu da sviram koliko hoću, ali to nije to dok ne izađe u javnost, dok ne čuje publika. Da ne bude umetnost radi umetnosti. Da. Malo čas sam čuo da ste rekli da jako volite Beethovena. Prvo da kažemo, opet da pojasnimo zašto. Pa dosta je dinamičan i kontrastan i prosto izaziva uvek buru emocija koje su nezadržive, a ujedno je i divna muzika, tako da je teško odoleti. Da. I za kraj ću vas samo pitati, koliko dnevno radite? Pa sve to zavisi, nekad naiđu faze 4-5 sati, nekad 3-4, nekad manje, zavisi uglavnom kako osjećam.